sine, mislim onda, onda si se od prvog dana si se nadala ćeš tu nešto osvojiti, a upušta si se u neko drugo sranje, to što si ti rekla, da sam mogla ispast totalni luđak i sjebat sve. Šta si, ja sam rekla. Ja sam ne znala sam i velikom bratu ili Ivoni. Rekla sam svaka ti čast. Ja ti skinem kapu, neko drugi. Znaš kako bi ga prcao? Prvo bi se posvađao s njim, ti si ostala i u krevetu spavat s njim. Da. I ostala si prijatelj s njim, ti si toliko plemenita pokazala i normalnost. Pa ja nema razloga za nešto.